Ćao svima! U ovom današnjem videu hoću da vam pričam o svojim iskustvima šminkanju na adresi i koje greške da ne napravite. Tako da ako ste šminker, ova tema vas posebno zanima jer znate i sami da šminkanje na adresi je jedno posebno iskustvo, pogotovo ako ste išli na adrese, znate o čemu pričam. Ja sam, tačnije dugo mi je trebalo da naučim kako da se postavim, kakve uslove da tražim i da prosto prevalim to preko usta, da tražim određene uslove kada ne radim u svom studiju, kada idem na adresu, a ti uslovi su bili tu samo da bih ja mogla da dam maksimum u kvalitetu svog rada. Mnoge stvari i situacije su mi se dešavale na tim šminkanjima na adresi i sada ću vam reći neke koje ne mogu da zaboravim. Bukvalno koje ne mogu da prežalim, da tako kažem, zašto nisam iskomunicirala na bolji način tada. Neku školu sam skuplje platila, ali sam zato naučila. I za neke stvari, kao što su kako i da se postavim i da naplatim šminku drugaricama mojih drugarica, da uvek sam se nekako bojala kako da iskomuniciram da neko ne misli da sam ovakva ili onakva, da tražim previše jer kao znamo se. I uvek sam takvim osobama izlazila u susret više nego što je to bilo potrebno. To je bio moj glavni problem jedno vreme. Zašto? Nekako sam uvijek imala utisak uhvatite na foru, pa kao znamo se, pa možda dođeš kod mene kući, pa može neki popust. Znači nije kao ni da ih ima više, nije kao ni da smo mi toliko dobre, pa da ja odlazim tek tako kući kao da se to podrazumeva. Čak sam mnogo bolje komunicirala sa sopstvenim drugaricama, jer nisam imala problem da im kažem ok, šminkat ću te, mogu da ti ne naplatim, ali onda ne možeš da mi zauzmeš udarni termin vikendom pre podne, osim ako ti nije zaista bitna svadba. Ukoliko ti je zaista bitno, ja ću te šminkati u 10 ujutru, ali ću morati nešto ti naplatim. Ako se desi da prosto imam više njih i uglavnom iz istog društva svi idemo na istu svadbu i ja sam bila uvijek dežurni šminker koji od 7 ujutru ili 6 već kreće sa radom. Tako da nije mi bio problem tu da iskomuniciram, ali drugarica od moje drugarice koju znam, ali ne baš tako dobro, ali opet poznajemo se, su me uvek hvatale na foru. I sad ću ti reći jedan događaj koji mi je ostao u sećanju i ne mogu sebi da oprostim što sam tako odreagovala ili jednostavno što nisam stala sebi u zaštitu. To se desilo kada sam pre bukvalno 3 godine, znači nije bilo ni tako davno kad pogledaš koliko dugo ja radim, išla na adresu da šminkam drugaricu od moje drugarice koja se taj dan udavala. Devojka me pitala da naravno dođem kod nje na adresu, tačnije u pitanju je bio apartman koji je bio udaljen od mene, iz mog studija, pa jedno 15 km. I da li mogu da dam neki popust jer kao znamo se. I ja sam bila u fazonu ok, naplatit ću ti šminkanje kao što je cena u salonu, dakle kao da ti dolaziš kod mene, što definitivno ne može da bude tako jer ti kad ideš na adresu ti gubiš minimum još 2 termina jer možeš da uračunaš cenu troškova dolaska do te adrese, da se vratiš i na adresi kada šminkaš, ako ti šminkanje u studiju traje 1 sat za jednog klijenta, na adresi je to 2-2,5 sata jer sat i nešto je dok odeš i odradiš posao, dok se vratiš to je još pola sata, dakle ne može biti po ceni jednog šminkanja, ali ako si Milena, u tom slučaju može. Poenta priče je, dolazim na tu adresu, u taj apartman, hotel, i nje nema. U sobi su kum i mladoženja i njihov pas. Devojka kasni na svoj termin od frizera 1,5 sata vremena. Milena sedi tu kao budala i čeka. Dolazi posle 1,5 sata vremena i u fazonu je ja moram da pušim pre nego što krenemo da se šminkamo. A gostije dolaze za 45 minuta. I ja joj kažem, ok, ali mi ako ne krenemo sada da radimo, prosto nećemo ništa uraditi, molim te sedi da te šminkam, nemamo vremena. Može, ali prvo da pustite njenog psa, on ne sme da bude vezan, mali Jack Russell koji počinje da trči po sobi, jer je naravno pun energije, i ona koja seda na tabure, pored nekog zamračenog prozora da je šminkam. Svetlo, 0, tabure, moje leđa, ćao, i taj pas koji neumorno trči i u jednom momentu skače na bračni krevet gde je bila postavljena moja šminka, naravno na peškirima,
čistim i obara neseser sa šminkom koja pada svuda po podu, svaka ona mala senčica, pigment, četkica, znači sve se prosulo. I ja u fazonu kao, ok, hajmo da sakupimo polako, ajde da završim samo ovo i da nestanem, bukvalno. Ja sam dala svoj maksimum, bukvalno nisam je pustila dok nisam stvarno bila zadovoljna, s obzirom na uslove koje sam imala, dala sam 100% sebe, da ona izgleda lepo taj dan. Zagradili su me na parkingu svatovi koji su došli, kasnila sam debelo na sledeći termin zarad nje i posle par meseci mi drugarica moja u priči, koja je njena drugarica, preko koje se znamo, rekla da ona baš i nije bila zadovoljna šminkom tog dana. To je nešto što sam sebi dozvolila tada i rekla sam, alo, ovo nije vredno toga. Znači, ti si izašla u susret nekome kome se to jednostavno podrazumevalo. Znači, njoj se podrazumevalo da će Milana s istima da dođe, da će da da popust, jer to se podrazumeva, da će, naravno, da ono sedi tu sat i po vremena i da ona dođe i da se ne izvini zbog toga. I ja sam rekla, to je bilo tada, pojela sam, da ne kažem šta, i više zatvaram tu priču. Školu koju sam skupo platila više puta, znači ovo je samo primer koji mi je ostao u glavi. Ja sam se posle tog dana osjećala kao isceđena krpa, bukvalno i bačena, i rekla sam, ovo je predalo kap u čaši. Iako sam imala mnogo sličnih avantura i mnogo pre tog događaja i te konkretno devojke, shvatila sam da ne podrazumeva se da Milana da nekom popust, da taj popust koji i dam treba da se poštuje i da moram da imam osnovne uslove kada idem da radim na adresi. A to su da imam gde da stavim svoju šminku, da imam svetlo za rad i da prosto ta prostorija ne bude prohodna, da mi tu prosto svi manipulišu, tačnije cirkulišu, da mi mladu uznemiravaju, da joj trpaju kovertu u ruke, ali ne može da se zahvali jer mislim šminka se i žmuri i da nikakav pas ne skače okolo. I bitna stavka je, što možda mi u početku delovalo nekako logično, da ja kada šminkam na adresi, ako je u pitanju leto, moram imati klimu. Mislim, sad kad pričam o tome, to deluje kao se podrazumeva. Ali mi se desilo da me mlada isto angažovala, dođem kod nje za dan venčanja, krajem jula meseca. Došla sam, devojka nije imala klimu u stanu, a napolju je bilo 50 stepeni. I sada ja ne mogu dati rezultat koji očekujem od sebe i koji prosto ona plaća, kada krećemo da se šminkamo, a njoj se pojavljaju već graškice znoja svuda po licu i po čelu i ja shvatam da tu nema spasa, bukvalno. Znači, moja šminka neće izgledati lepo, neće biti to taj kvalitet, jer ja nemam osnovne uslove za rad koje sam mislila se podrazumevaju, barem u sred leta. Tako da uslove vi postavljate, vi komunicirate i hoću da vam pričam više o tome u narednim videima, zato što bih voljela da vam pomognem, pogotovo vi što radite sa klijentima, idete na adrese, koje greške da ne pravite, da biste se što manje iscimali kasnije. Jer ja sam se dosta cimala, ja sam slabo znala da komuniciram, ali sam zato tu školu skupo platila i na nekim događajima sam mogla bolje da prođem, ali bože moj. Tako da ću vam pričati o tome u narednim videima. Planiram sada, pošto ste mi vi dali ideju koje naredne teme da snimam, šta mi je bitno da znate, tako da planiram sada sledeći IGTV na temu koje greške konkretno da ne napraviš i kako da iskomuniciraš kada šminkaš na adresi. Jedna od mojih omiljenih je bila kada sam išla kod druga i šminkala mu sestru za venčanje. Oni žive u kući, ispred kuće su bili trubači i vi meni ne morate da verujete ovo, ali ja sam šminkala devojku koja je skakala sa stolice konstantno kako bude koja pesma koja plače od sreće. Ok, razumem, ali šminkamo se, nismo završili. Znači, taj haos, gde trubači mi sviraju na 2 metra, bukvalno od mene i tog prozora gde smo mi i gde ona ne može da se smiri jer pogodila je pesma. Ja sve to razumem, ali osnovno je da ja završim svoj posao ili da mi kažeš dođi ranije dok ne krene gužva i haos, nije nikakav problem. Znači, samo da uradimo posao kako treba, pa se ti, sestro, veseli posle, a ja odo kući. I da me svatovi ne zagrade usput,
da mogu lepo da se isparkiram ko čovjek. U narednom videu vam pričam sve detaljnije o ovome. Ove greške nemojte praviti, iskomunicirajte, što je jako važno, a sve o tome vam pričam u sljedećem videu.